Podunavska mesta Staropazovačke opštine najugroženija su kada je u pitanju afrička kuga svinja. U Surduku i Belegišu jedino rešenje je uklanjanje svih svinja koje borave na teritoriji ovih mesta, dok je u Starim i Novim Banovcima drugačiji pristup i ovde se uklanjaju svinje isključivo u zaraženim dvorištima. Vlasnici uginulih i ubijenih životinja često su u dilemi kome se obratiti za finansijsku nadoknadu. Veterinarski inspektor popiše sve životinje koje su eutanazirane, odredi se vrednost tih životinja, popuni se obrazac, veterinarski inspektor ostavi taj popunjen obrazac na kome se nalazi adresa gde treba poslati taj dokument, pošalje se upravi za veterinu i očekuje se odšteta. Ono što bih hteo da naglasim da u ovom trenutku zbog zaista ozbiljne opasnosti po svinjarsku proizvodnju u celoj državi, ne treba tajiti neobeležene svinje. Znači, ako je svinja neobeležena, bolje da se prijavi, neće se snositi posledica u ovom trenutku zato što svinja nije obeležena i opet će se dobiti odšteta. Važno je napomenuti i ponoviti da leka za afričku kugu svinja nema, postoji samo preventiva, izolacija i eutanazija. Ono što je karakteristično za ovu bolest, ona jako lako ulazi u dvorište, međutim, širenje sa jedne jedinke, prelaz sa jedne jedinke na drugu jedinku ide sporije. I onda se javlja ta pojava, jedna svinja je obolela i kaže, ovi su ostale zdrave, vidi, ništa im ne fali. Jeste, ali one već imaju virus u sebi, samo je pitanje dana kada će oboleti, onda će uginuti kroz koji dan druga, pa za koji dan će opet njih nekoliko doboli i onda odu sve životinje. Nema ozdravljenja. Također, samostalno klanje životinje bez prethodne provere zdravstvenog stanja veoma je rizično. Oni klanjem tih životinja njihov i stavljanje mesa za mrzivače, oni na taj način samo čuvaju virus za neku sledeću priliku, jer će on opstati na temperaturi zamrzavanja. Kada se to bude izvadilo napolje, kada se meso otopi, evo ga virus opet i to dovodi u opasnost da onda stalno iznova imamo cikluse ponavljanja afričke kuge. I pored toga što afrička kuga svinja nije pogubna za ljude, definitivno može biti pogubna za ekonomiju. Aktuelna situacija bi mogla dodatno da podigne cene, ali je to u ovom trenutku teško predvideti.